Pite kao goste, evo! Itraća gosto, pijanac bez nas! Gospodin Aleksandar Vučić sa svojim sinom došao je u Slovačku da bodri Crvenu zvezdu u vrlo teškoj situaciji kada je Zvezda u Beogradu izgubila 2-1. Što je vaše očekivanje? Mi volimo Zvezdu i kakav god je rezultat navijamo za Zvezdu i kao što vidite svuda nas je najviše i izgubili, pobedili, opet ćemo da dolazimo. Tako da nadamo se pobedi, a i ako ne bude, Zvezdu ćemo opet da volimo i opet ćemo da idemo. Prognoza rezultata? Možda nam kažeš kako se zoveš? Očekuješ da će Zvezda pobediti dovoljnom razlikom i plasirati se? Sigurno. Moj sin je veći optimista nego ja, ali sve jedno. Sve najbolje u životu. Poraslo dete, osamostalilo se. Come inside. Svanuo je još jedan novi dan. Šta ćemo sad? Neke stvari ne bi nikada radili, to smo rekli. Ostaju nam poslovi neki koje smo hteli, al nećemo ih nikada naučiti. I duvamo da naduvamo svet oko sebe da bi jasnije videli slike. Od vutre smo dobili stondilozu. Smeh nije humor nego umatumor. Imamo samo lenjinizam, mi smo lenja pokolenja. Spavamo i šetamo po sobi kao Baltazar. Samo pravimo troškove. O Bože što nas držiš za ulične ćoškove. I praznujemo prazne dane, a svi smo grešnici. Bićemo lešnici, imamo cool look i ne zanima nas kuluk. Za razne laži neko uzima muštorluk. Svaka blesa gleda u nebesa, hoće za čudesa, pitaju blesu. Jer narod je navikao nekom da se čudi, dok talenti bez para duvaju u kesu. Ovde bolestan je vetar koji duva, istu tajnu svako čuva. I ova noć je samo strancu gluva i monotonija je sama kao dama koja čeka da joj nekoga dovuče. Dama. Na glave nam padaju bombe, naša srca su katakombe. Naše duše putuju prazne, a na osmehu nosimo plombe. Na glave nam padaju bombe, naša srca su katakombe. Naše duše putuju prazne, a na osmehu nosimo plombe. Kako bih volao da imam svoju kopiju, da na geta nas izdeli neko. Jer kao pas kada hoće da stvari kostu grlu, ja sam primoran da trpim tuđe zlo. Možda nam rode, grickaju stomake, možda ršume, ljubivo je stvara.
su u štrajku i pčele su daleko. Boli me, boli, doktore rak, prepišite mi sunčev zrak. Ljudi lečenje zakazuju pre nego obole. Deca vrište po ulici, bežeći iz škole i muče životinje da ne ubiju stari. Ako imaš ušteđevinu, bolje zanemarije. Deda je ubijen, bolestan i sam znam. Opet su loše, tipovali stan, nešto pucaju u ljude koji nemaju zakon, umesto na mafiju i zakon.